Ja znam, a znate i vi da ste poželili prebrutalne GTA 5 trke. Ja. Epa, braćo moja, slušajte me ovako, od 1.6. Impadin i ja svaki dan lajvujemo Impe od 4 sata, ja od 6 na polu. A vi sad lajkujte ovaj video, idemo na ovom klipu dva lajka, znači dva lajka, lupte svi subscribe koji ste noviji. Kake su ovo Impe žabe ovamo, šta je? Ja, ne, žabe, ružna koji ti šore. Impe. Majmune, jedan konju, jedan, slušaj, ti meni nešto laguješ, malo si mi se kod teleportova upravo. Ja, evo, opet sam se teleportovao. Kako, tako brzo? Pa brzo, uočno sam brzo. Zastava! Pićo! Zastava, koji državi, dobro, lajkujte video, ljudi, lupte svi sam sve vi koji ste novi, da? Što ne? Ajmo onaj projekat naš što radimo, da pokvarimo YouTube. Pa može, brate. Znači imamo ljudi moju jako zanimljiv projekat da pokvarimo YouTube. Slušajte ga dobro sad, šta će dobro, vam reći? Dobro, šut da kažem! Ajde, recimo, ajmo jako, ne jedan. Jako, jako, pa ajmo ne šuti ajmo da šuti, kažem. Imamo jako zanimljiv projekat ovaj mjesec da pokvarimo YouTube, da svaki video bude pokvaren. Da vidimo šta će da se desi, znači. Bitno je... To ti je, bol. Tako ti treba. Bitno je, ljudi moji, da vi lajkujete ovaj video, da ovaj video ima više lajkova nego pregleda. Tako pa je, da vidimo, pa će ljudi, da se desi. Tako je, ljudi moji, a ovo, znači, pošto face to face lude trke, znači vrijeme je malo da ovdje, ajde. Je moguće ovo? Ajde. Impe, ajde. Jel moguće da neće da padneš, Buraz? Aj, ne! Au, ona, ovaj zez... Buraz, ja tebe nisam nikako mogu udariti. Jel mi vjeruješ, prijatelj mi ne vidi? Tako znači, a? Bez zezanja, evo vidi. Au, brat. Pa kako mi nismo mogu udarit, sve vrijeme si me udaro. Dobro, evo sad Aleksa ode. Znači, vidi Aleksa ja ode. Opa. Sam ja žuć. Dobro, ne znam zašto ti žuć. Opa, laguješ ti Impe, dobro. Nemoj, nemoj što laguješ, vidi, laguješ, vidi, dobro, brat. Ispred mene, brat. Ne znam, laguje igrice. Ma ne znam ko laguje, ali neko laguje. Uglavnom, braćo, lajkujte video. Znači, ako želite još, opet kažem, ludi GTA 5 trka. Au, Buraz. Au, ja sad ću da nas nabije. Već vidim, aj, dobro. Au, dobro, izbjegao sam. Odlično, dobro, ja sam prošao bukvalno, znači, prošao sam, ne znam nija kako sam prošao tamo, opa, i jao, hitna, ja. Sada, ajmo, aj ti kroz sredinu, ja ću desno da udarimo, Aleks, aj Buraz, ne znam ja da li ću potreb sredinu. To, sad ga. Eto ga. Bačao. Ja moguće da se ovo iskoristio. Znaš što je sad pitanje veliko, Buraz? Da li će ovo uopšte da se popnim gore? Razumiješ, pošto ova hita toliko... Ova hita je toliko spora... Šta imaš, šta dić? Izgleda da se nećeš uspjeti popit. Jel to rampa? Dobro, odlično. Odlično, sad ćeš ti da se zezneš malo. To je to, sad ćeš ti da se zezneš. Eto mi idem. Za malo! Halo. Gdje ba ideš? Halo, idem, ali ideš i ti, razumiješ? Sad ću... Oooo, nećeš vjerovat što sam uradio, brad. A, Buraz, nećeš vjerovat što sam meni desilo upravo. Oooo, šta sam uradio? Sluša, ovaj brader je si zapušu unogu od ove žabe, razumiješ? Jel ovo žaba jest? Šta je ovo već? Ne znam, nije ako vjerujem. Ja sam izletio sa stazi, gledajući kako je se on zapušao. Lačeš, brate, da vidiš šta sam ja bio sad uradio. Pa odšao sam negdje, ne znam, nije. Dobro, jesam se zeznuo, da, to je bitno, nek si ti udario sa stilom, znači sa stilom, opa, ovaj kombi što ja ne volim. Gas! Nije ovo kombi, ovo je autobus, slonino jedna. Pa autobus, Impe, pao sam za platforme, samo zato što sam moto. Razumiješ, znači, pa, moto kao motor ili smoto kao smoto. Smoto, to sam htio da kažem. A, smoto, aha. Pa jesi, ti si smotan. Ajmo ne smotan i šta je ovo, Rocky? Joj, ali ne volim ove antene. Jel moguće ovo? Čekaj mi, po antene što imam na autobusu. A te antene, evo čekam. Zapij mi zvučnik. Oj, zvučnik, ne možeš da koptiš. Lažeš. A, kod mene nisu bile antene uopšte što ne. Bogat, pa to ti je prednost, Buraz. Pa jel moguće da ovoliko ide igrica kutim? Alo! Sad kad ti udarim što ne neći, možda se popneš. Nemoj molim te, brate, ali što, nemoj molim te to uraditi, kad te molim, ali bez zezanja, sad to ozbiljno molim. Aha. Nemoj, Impe, evo ja idem desno, ako ti nije problem, ne možeš se prijeći. Aj, ti isto pao. Slušaj, ne možeš se prijeći, Buraz. A ti si pao. Ne možeš se prijeći, Impe. Možeš se prijeći, ja prešao bio. Ne može, brate, ja ne mogu, ti nisi imao antene. Bježi. Vježi, Impe. Eto, vježi, Impe. Au, brate, ja sam ovdje najgori.
Da, Sada, ti ćeš sada DNF da dobiješ. Pa 100%, mene ovdje ne gine DNF, ljudi. Eto, ja idem sada da završim ovu trkicu. Šta? Krkicu. Idem da završim trkicu. Kako krkicu. Da završiš? Pa idem da završim kao kraj, end, kraj. Završim, pobjedim. Ja. Sam polako. Trkicu, krkicu. Aha. Imperne, aj, čao, ne može, dobro, uspio sam. Oj, ali bojim se Alekse da će me zeznuti. Nemoj, neka, neko tebe zezni, Buraz, neko tebe zezni, da mene niko ne zezni. Impe, pa stani, bolo, vidj me. Stojim. Ok, laguješ, Impe, dobro laguješ, Buraz. Ništa, ne lagujem, ti laguješ. Au, brate, ne lagujem ja. Evo ja, završio Šone. Kako si uspio se popit dogore? Pa samo vozio i vozio. Ne, vozio te pitam, evo ja ne mogu, pa znači... Impe, bolan, halo, nemoj me zezat. Kako ti uspio, Roki? Pa idi cika caka i cika caka. Pa tu joj radim, brale, au, DNF meni neki. Stani, ja sam sam dva auta iza, jel tako? A vidi me ovo. Ja. Au, Buraz, jel moguće ovo? Šteta, mogu da uspiješ, ali to, nažalost, ne možeš. Ajde, molim, onda nisi bio zapad, trebao si odmah ići na cik-cak. A ne može, nije to problem, Impe, ja sam prvi put došao do ovog. Slušaj, nema veze, prva trka DNF, sljedeća, možda budeš imao više sreće. Jedno govna to, pa jel moguće ovo, vidi sad ubrza, šta mi sad ubrzo pretkaj, ništa ljudi, idemo na trku broj 2, sad i odmah. Evo nas u drugoj trci, ljudi moji, slušajte, onu prvu trku sam ja njih pustio, međutim, sad u ovo neću, pa da, a ubura, šta je ovo? Šta si ti uzeo, Šone? Šta je ovo, šuti, uzeo. Ej, uzeo sto bojca, jao, bojca žuti, što te žuti, pomuti. Pa, žuti majmune, jao, kakav bi te boji. Jeste uzeo spor auto, vidi moj, jes brz. Jel moguće ovo, života? Čekaj, malo, ovo. Što niste birali? Postani, ba, moje najsporiji Impe, i on ima isto koji je auto, idi. Isto brzino. Oj, voda me zezna. Kakav voda me, nigdje ja vode vidio nisam. Oj, voda me zezna. Dobro, sam polak. Valovi, Šone, valovi, vidi ovo. Kakim, i ja, evo valova, tač. Ne, majmu ne. Jel da je? Jesam. Kakav je ovo smart? Smart neki, vidi ga se brzo čovječe, turbo smart. Neki nabuđeni turbo, dobro ti rekao. Ne, samo val da me ne zezne. Opa, moj se propije smartić, ljud, lajkujte video ukoliko još uvijek niste, znači obavezno, opa. Oooj. Dobro. Šta je sad upi? Jeeeo, rampone. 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 Od mene. Odabi. Al Capone, rampone, jest. Dobro je. A joj, šta je ovo Impe? Šta je ovo? Imamo ga sačka da ga udarim. A, nemoj, sad ti njeg, opa, znam ja malo prije tako i meni bilo, pa razumiješ, eto. Ali ima monster, ne moš mu ništa. Pa to je, ja jesam glupo stavili monster. Imam ja monster, ništa se ne skiraje, lagano, Aleksa nam je dobro odmaku, ali nadat ćemo se, da ćemo ga presići. A? Zbrz ovaj monster. Udar sad ovog, evo ga. Kako da udarim kad... Udari. Vidiš ga gdje? Ja vidim, i jao, jel moguće ovo? Tu sam, dolazim! Ja pokupio suncobra. Jel te usporio? Jes malo, ne znam. Ovo, jel moguće više da me uspori od samog kombija, da mi reći? Jes, prespor je, iskreno prespor, ja ne znam šta je ovo. Ajde, gas, Roki, gas! Kamion je sljedeći, požuri, Impe, dok te nije rokno! Dobro si, ajde Aleksa, požuri, Roki, znači sad. I udari i padna, bravo. Aj, ne valja, ne, dobro. Bravo, ovaj udar je uzid, ali neka to tako treba, jel tako, logično da je, pa da ljudi moji. Tu smo, svi se držimo tu, tako da, udar ga, sad ću ga udar, sad ga udaram, 100%, Buraz, vjeruj mi. Uzmam ketchup. Uzmaj ketchup, uzmaj majcu, zabacaj. Vidi, i on je uspio da promijeni ovo čudo. Dobro, bravo, ovo je sporo za života. Nikad su okrenuti. Buraz, vjerujem, znači toliko je sporo, udar ga sad, eto udari on tebe. Sad ću ga ovako. To, samo se vi udarajte. On je jači, on je jači. Buraz, pa halo, pa vas dvojica kočite jedan drugog, a nema kraj mene niko da mene koči, vidi ovo života. I opet se spori. Jel moguće ovo, pa ja spori od vas. Dobro, sad sam drugi. Ajdemo, Roki. A stigao si ga znači, to bravo, majmo nema ti banana, pa da. Stigao ga, pa sad ću i tebe prestići. Nećeš, nema od tog ništa, ne. Ne, živim interesuje koji će sljedeće vozilo da bude. Aj probaj. Auto će da bude neće. Auto, misliš, pa i ovo je neka rampa, auto. Rampa. Opa, to, rampa. Kako znam, rampa. Sad ga. Op, i jao, legenda! To je to, lagano. Evo ja ću ga znam. Bravo, izvrni ga, bravo. Oj, šta će sad lik da nam radiš? Daj nešto dobro, molim te, daj nešto dobro. Zaustavi me val. Kakav val? Val me zaustavi! Au, Impe, da vidiš sad šta je. Buraz, jel moguće da si mi ovo uradio, Impe?
Jel moguće da ovo radi? Čemu ovo? Čemu ovo? A još si mi bio nevidljiv što? Nevidljiv ti ja bio, pa jel moguće da igrica me ovoliko ne voli? Ode im te, evo ovaj me prestiže. Evo ja treći. Pa ljudi, jeste vidjeli ovo? To. Ajoj, okrenuo sam sebi. Opa! O, što je ovo? Kakav sweet salto što čovjek napravi. Jaba! I ja. Šta bi? Au, buraz. E, e. Sad ga udar. E, e. Brzo, e, pric. Sad ga udar. Ma šuti, jel da ja da ga udarim, a ti da prelaziš. Ima to logika. Ja ga pokušu udarit, boga. Pokušao sam ga nabit, ali nisam uspio. Aj čao, vidimo se. Sačka, eto kečapa, eto kečapa iza. A, imam osjećaj da će me udarit sad. To. S čim on ide? Pa mene uda. E, vidit ćeš za ovo. Vidit ćeš, Aleksa, vidit ćeš. Inače, ljudi, ovo je neko od vas. Znači, bratina, neka što sama igra. Vidjet ćeš za ovo, vidjet ćeš. Ljudi, je li moguće da je ovo lik uradi? Impe, molim te, udar ga štim god da je. A gdje ću ga sa smartom udarit? Sa smartom. Dobro. Izvuku se, jaaa. Kako sam samo profesionalac. A što ne se skonto da vamo piše Minecraft? Gdje je bila Minecraft? Je, pa ovo je iza, jao, pa Impe bila, ovo je Enderman ovamo, budalo. A vidi ovamo, Minecraft, brate. A vidi, ja tek sad, jao, dobro izgleda, tu brutalna mapa. Odlično. Eto, bojica. Nemoj, molim te, ne uvod, bravo, bravo. Imam osjećaj da ćete i mene sad napiti. Jel on uvodite me, reci, obraduj me. Ne znam. Dobro, nije. Au, gotov sam. Ne, s tim si, Impe. Au, šuti, ništa me ne pitaj. Tim si, buraz. Ništa me ne pitaj. Ajde, ajde, udari me sad. To, legendo, to sam vidio. Života mi si ne zezno. Kako sam se lijepo dočekao. Jel moguće ovo, ljudi moji? Pa ja ne mogu da vjerujem kakva je ovo zapravo igra. Znači, ova igrica, halo, ne mogu, ma nemam komentara, a? Opet ćeš dobiti denotru. Što je najgori. Evo ovaj, idi direktno na mene, znači da me udari odmah na početku. Burazer ne odustaje. Impe, koliko još checkpointa ima? Čaos! Još dva. Još dva, de molim te, uzmi malo zezni ovog, čisto da ga prestignim ja. A pokušat ću, vidi, iskreno volio bi nekako da ga roknem, ali hajde vidit ćemo da li ću spriti. Iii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 i
Nemoj, ovo sam ja vam, to rok. Eto, pao je činim se, nije pao. Ali dobro, dobro, dobro. Sad salto ne napravim, dobar. Al sad ću obojicu da riješim. S čim si? S kamiončićem, aha. Tu s kamiončićem. Ja, ja. Dobro, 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 dobro. Ajde. Mota. Aaaa, ne, zeznuo sam. Aaaa, ne veš gdje, spasu ću te. A, staš me spas, ne me spasa, ba ovo, kad te ne ide, ne ide. Impe, nemoj mene, alo! A to si ja. Jel moguće? A gdje on, brate? Oču on. Nije oč. Aaaa, on pao negdje. Evo ga, evo ga, iza ide. Kako je pao? Opet ga izgleda zeznuo motor. Slušaj me ovako. Šta je, šta je? Ovaj, ajde, ajde, evo ja njega zezam, evo udaram ga, ne može ništa, ne može da makne. Da, da. Da, da, povraćam životat. Jel moguće, jel moguće da to radiš, ček? E, nek. Aj, čao, druženja. Au, buraz, ali ovo je sporo za tri života, je sporo. Sporo, sporo. Au, buraz, pa tu je i finiš. Tu je i finiš, da, da, ja znam što. Evo njeg opet. Evo njeg opet ima. Evo, doviđenja, joj, šta evo, što ne li me ide dva puta pobijedio? Evo ga, da li će mi past? Izgleda da sam ga i ja oborio. Ne izvuče se. A, evo ga, evo ga, nije, nije se izvuče. Ne izvuče se, ne, ne, izvuče se. Šta je, bolam, dobro, ko zna šta će dobit sad? Aj, sad kad te nabiješ. Jel rampa? Šta je ovo? Jel monster? Nije. Šta je? Monster, monster. Au, evo njeg. Al došao se do kraja. Nisam još im. Nemoj dva po treću razviti. Tako je bliz, au, tako je bliz da me zezni. To je to. To je to, lagano, lagano. Ajmo, lagano i za njeg. Laganini! Ajde, čao, vidimo se. Dobro je, znači, u svakom slučaju, nije drugi DNF u današnjem videu. Tako da, šta da vam kažem, evo vidiš, ovaj brat ide s ovim kamiončem. Lagano, zamisli, buraz, da sam ja ostao na onom, da je on uzao ovaj kamionč. Uf, to bi bilo. Pa znaš šta to bi, jao, ludlo mozga, jelena rozga, što krskani brat kaže. Znači, to je to, ljudi. Slušajte me ovako. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ako jeste, like, share, subscribe, podsjeti im padna. Dođite danas svi na naše live streamove. I to je to. Veliki, veliki pozdrav. Da vidimo se, čujemo uskoro. Poj.